Ja sam kao novin, kad sam bio vani, rekao sam da podignem ovaj pekar i za mene je ovo bitno šta da vam kažem. Pa rekao sam već svojim prijateljima i iz Raba Zimus, kada smo online razgovarali, šta mogu da vam kažem nego jedno veliko hvala, za godinu u kojima smo sarađivali, međusobno učili. Maja je nešto zaboravila, ja sam namerno čitao, nisam treba ništa da kažem, ali nekako mi se čini da, eto sad ova dodala nagrada ovako lično, dolazi negde od prilike tačno posle 10 godina od onog dana kada sam ja ušao u jednu salu u Nišu da vidim ko su ti koji hoće da se udružuju, a bave se radijom, ja sam mislio da je to onako potpuno nevjerovatan posao, međutim to je uspelo i u tih 10 godina radio u kontinuitetu rastao. Mislim da sve znate, ali bih hteo da se osvrnem samo na dve ili tri stvari. Prva je da ste dokazali da se kod nas i u našim uslovima može udružiti, što je jako važno, jako važno. I ono što je meni možda još važnije, vi ste pokazali da se ljudi mogu boriti za svoje interese, a da ne ugroze tuđi. Vi ste porasli kada su se mnogi drugi smanjivali, a za vas su bili veliki kada ste nastajali i danas gotovo da ih nema. To samo znači da je na vama i ogromna odgovornost da sačuvate ono što ste napravili, a napravili ste puno. Evo, malo prije Maja čitala gde su sve zastupljeni ljudi iz Raba. To znači da ste prepoznati, od strane države, da ste prepoznati od strane vlasti, da ste prepoznati od strane javnosti. O vašim slušalcima već i da ne govorim. Ja mislim da će u budućnosti i radio biti sve veći i veći, i to na kraju krajeva i ova nesrećna pandemija pokazala, da će rad biti sve veći i veći i nadam se da ćemo se u godinama koje dolaze družiti u onom ritmu na koji smo navikli. Ja sam vas se svih uželeo i prosto mnogo mi je drago kada se ovako vidim. Lepo je to online, ali ovo je ipak nešto drugo. Još jedan put hvala vam na priznanju i želim vam puno sreće u budućnosti i verujem da je ta budućnost koja je pred nama sasvim sigurno svetla. Hvala vam još jedan put.